Dobrotoljublje za svaki dan. Ko se oslanja samo na svoj razum, privlači na sebe mnoštvo iskušenja. 6. i 19. jun. Prepodobni Visarion. Ne išti veće darove Božije, sve dok mu se još uvek moliš za pomoć, to jest da dođe i da te spasi od greha. Božije će doći samo od sebe, kada za njega bude pripremljeno, neuprljano i čisto mesto. Ko se oslanja samo na svoj sopstveni razum i ko se drži svoje volje, taj privlači mnoštvo demona. Tuđ je duhu Božijem, koji srcu donosi tugu po Bogu, to je skrušenost. Onaj ko čitajući reči Božije tvori iste isključivo po svome sopstvenome razumu, ne poznaje slavu i bogatstvo Božije, onaj ko čitajući govori, ne znam, čovek sam, i uznosi slavu Bogu, u takvome obitava bogatstvo Božije, po meri snage njegove i uma njegovog. Ne budi rad da svakome otkrivaš svoje pomisli, već samo ocima svojim, da ne bi navukao tugu na srce svoje. Čuvaj usta svoja da bi častan bio pred tobom bližnji tvoj, uvažavanje prema bližnjem, neka čuva usta tvoja od osuđivanja bližnjeg. Nauči razumno jezik svoj na reči Božije i laž će pobeći od tebe. Ljubav prema ljudskoj slavi rađa laž, a samouniženje u smirenju još dubljem rađa strah Božiji u tvome srcu. Kada pred tobom nekoga kleveću, ponižavaju i prema njemu iskazuju zlobu, ne okreći se i ti protiv njega, da te ne bi postiglo ono što ne želiš. Prepodobni Ava Isaija.